Batali matematika. Zašto nema odgovora na moje pitanje? Molim vas, snimajte češće, postavljajte, delite snimke, nekome to znači, recimo moje malenkosti, a i mnogima koji se interesuju za sve o čemu priča dr. Miroljub Petrović. I mogu li, kao što bi se reklo, tete a tete, face to face, oči u oči da razgovaram sa njim? Imala bih puno toga da pitam, ovako preko maila ne mogu. Nadam se da ćete razmotriti ovaj moj email. Svako dobro. Poštovani prijatelji, pratioci, mi se trudimo koliko smo u mogućnosti i koliko možemo da stignemo. I ja i gospodin Petrović imamo privatne biznise, radimo. Ovo je od viška našeg vremena ovo snimanje, tako da molim vas da nas razumete i nemojte da se ljutite i da nam zamerate. Mi radimo koliko možemo. Trudit ćemo se sad kad bude zima, manje ćemo posla imati, više ćemo snimati. Ali molim vas da vas razumete i nemojte da nam se ljutite. To vam kažem iskreno od srca. Sad, gospodin Petrović, odgovorite vi. Pa ja nemam vremena za susrete. Znači, nemate tete, face to face, ja nemam vremena za to. Imam vremena za ljude koji su se u svom radu dokazali da rade stvari na stvaranju dobrih ljudi, kao što je Milosav Samardžić, i ljudi slični njemu, za takve ljude uvek imam vremena. A ovako da mi nešto pričamo, znači, ima sve u mojim predavanjima, ima sve u mojim knjigama. Znači, prijatelju... Evo, žensko. Pa žensko, znači, ima sve u mojim knjigama, u mojim predavanjima, nek to pročita i ne krene nešto da radi. Kad bude imao rezultate, onda možemo da se dogovorimo i da se vidimo i tako dalje. Znači, treba... Znači, mora da se dogovorimo. Ova treba, evo, pošto je žensko, znači, da se lepo uda, iz dobre familije, da sprema neku zdravu hranu i tako dalje. Znači, evo, ja sam imao priliku, imaju neke devojke iz bara. Imaju 18 godina. Mislim da su dve muslimanke, jedna je Srpkinja. Ali fine devojke. I nisu išle na bal vampira, na matursko veče. I interesuju se za prirodnu medicinu. I ovo, i ovo, i ovo, i ovo. Ja sam rekao... I tako, i onda su mi tako slale neke videoklipove ovako. Mnogo fine devojke. Ja sam im... I onda ja sam im... Kad su nešto o roditeljih maltretiraju da studiraju fakultete, ja sam im rekao, imate od mene džabe da studirate na mom fakultetu. O, bravo. Ja sam im to ponudio. I ja sam im rekao, vidi, za vas uvek imam vremena kad budete hteli da budete... Moji gosti i moje supruge, izvolite, dođite. Da budu vaši gosti. Da mogu dođu kod mene u selo, razumeš? I moji gosti i gosti moje supruge i moje porodice, izvolite. Kad vidim da je neko pametan i vredan i tako dalje, za takve... Znači, mora da se dokaže. Znači, dokaže se svoje, razumeš? Ovo, sad bi ljudi samo da ja nešto s njima imam, brate, treba da... Da radiš nešto na sebi, a ne da mi filozofiramo i da pričamo. Znači, da idemo na piće, idemo mi na piće. Brate, kako piće, bre, uzmi radi nešto. Pa kad budeš bio ozbiljan, onda ćemo da idemo na piće. Eto, odgovora.